U saopštenju koje potpisuje poverenik navodi se da je interesovanje javnosti za taj slučaj opravdano, ali uprkos tome javnost nije obaveštena da je zakazana sednica Državnog veća tužilaca, koja bi trebalo da je javna, osim u slučajevima kada se javnost isključuje iz opravdanih razloga. Novinari Insajdera su na osnovu nezvaničnih informacija da će sednice biti pokušali da se akredituju i prisustuju sednici, ali da im je ulazak odbijen bez objašnjenja. Informaciju da je sednica održana uz brojne nepravilnosti na Twitteru je objavio advokat Jovan Rajić iz Regulatornog instituta za obnovljivu energiju i životnu sredinu, skraćeno RERI, koji je jedan od organizatora protesta podrške preraspoređenim tužiteljkama. Dobro večer, gospodine Rajiću. Na koje ste vi nepravilnosti mislili? Dobro večer. Mi smo se formalno, samo ću pre nego što odgovorim na vaše pitanje, podsjetiti da smo se mi 31. marta obratili Državnom veću tužilaca u zvaničnoj formi, dakle na pisarnici predali zahtev da nas obaveste o datumu i vremenu i mestu održavanja naredne sednice iz razloga što želimo da prisustvujemo sednici. Sednice su javne, dakle može da pristupi zainteresovana javnost kao i novinari, osim u slučaju ako izričito bude iz opravdanih razloga isključeno učešće javnosti. Mi nismo dobili zvaničnu informaciju da se današnja sednica održava, čime je prekršen zapravo zakon o Državnom veću tužilaštva i poslovnik o radu. Dakle, bili su u obavezi da nam odgovore kada se sednica održava i da nas obaveste ukoliko je razlog, ukoliko postoji razlog za isključenje javnosti, da je javnost isključenja. Dalje, sednica nije zakazana u zakonom propisanom roku, dakle poslovnik propisuje da se mora zakazati minimum 5 dana ranije, dakle prema informacijama koje mi imamo niti je sednica zakazana 5 dana ranije, niti je materijal dostavljen članovima veća tužilaštva. Konačno, ova sednica morala je da bude zakazana kao vanredna sednica, a ne kao redovna, imajući u vidu posebnost ove tačke koju je Zagorka Dolovac kao predlagač gurnula negde pod tepih kao tačku 8 o kojoj se onako usput raspravlja. Dakle, morala je biti zakazana posebna vanredna sednica Državnog veća tužilaca na kojoj bi se raspravljalo samo o ovoj tački dnevnog reda, a to je izveštaj poverenika. Dakle, i na kraju sama sednica nije održana tamo gde treba da bude održana u Državnom veću tužilaštva, nego je Zagorka Dolovac pozvala članove Državnog veća na noge, dakle u Republičko tužilaštvo kod sebe, i tako još jednom unizila instituciju kojom, nažalost, ispletom nesrećnih okolnosti ona predsedava. I sada iz saopštenja mi ne vidimo šta su naredni koraci. Da li će neko snositi sankcije, da li će se možda tužiteljke vratiti na prethodna radna mesta i predmet TEPS-a. Šta očekujete? Ne očekujem ništa. To jeste ideja da ni vi ni mi ne vidimo šta su sledeći koraci. Dakle, Milan Tkalac je izdao jedno sramno saopštenje u kome je potpuno opravdao ulogu koja mu je dodeljena. Dakle, jedna relativizacija, jedno zatrpavanje, bacanje prašine u oči javnosti, zainteresovano i vređenje inteligencije svakom, ja bih rekao, prosečno obrazovanom čoveku u ovoj zemlji. Dakle, nije bilo nedozvoljenog uticaja, ali nije baš preporučljivo da menjate tužioce u tako delikatnom trenutku i trebali bi da obratite pažnju na to kada sledeći put budete postupali. To je suština i to je pokušaj, dakle, da se na ovome sve završi. Na ovome se neće sve završiti. Dakle, mi ćemo nastaviti da upotrebljavamo sva sredstva za institucionalno delovanje koje su nam na raspolaganju. Kad kažem, mi govorim o kolegama koje su zajedno sa mnom učestvovali, dakle, u dosadašnjim ovim formalnom oblikovanju, dakle, zahteva da Državno veće tužilaca postupi onako kako treba da postupi. I moram reći da nakon ovih poslednjih dešavanja ne isključujemo i povratak na ulicu, zato što ovde očigledno institucije sistema niti žele da sprovedu zakon, niti postoji bilo kakav
bilo kakva odgovornost i bilo kakav pritisak unutar institucija da se tako nešto dogodi. Dobro, u saopštenju poverenika navodi se i da će etički odbori i disciplinski organi utvrditi da li je prekršen kodeks. To se verovatno odnosi na sednicu na koje je prema tvrdnji zamenice tužioca Jasmine Paunović, tužilac Nenad Stefanović lupio šakom o sto. Šta očekujete od tih postupaka i kako objašnjavate to što se državno veće tužilaca o tome danas nije izjasnilo? To je nova kupovina vremena. Dakle, to je novo prolongiranje neke konačne odluke. Ja moram da kažem da je danas ponovo prekršen zakon. Dakle, nema se na sednici državnog veća tužilaca raspravljati o izveštaju poverenika. Dakle, sednica je danas, odnosno članovi veća su danas morali da glasaju o tome da li je postojao nedozvoljeni uticaj ili nije. Dakle, ova forma u kojoj je Zagorka Dolovac danas pokušala da progura i uspela da progura ovaj izveštaj nije predviđena zakonom. Dakle, ona je ponovo prekršila zakon i u ovom delu. Dakle, moralo se glasati o nedozvoljenom uticaju. Iz ovoga što mi vidimo nije se o tome glasalo, nego se samo razmatrao neki mekani izveštaj Milana Tkalca u kome on praktično nije rekao ništa. Prema tome, dodatna stvar koju moram da kažem jeste da smo mi danas obavešteni putem maila da je naša inicijativa za razrešenje Zagorke Dolovac, Nenada Stefanovića i Brankice Marić trenutno kod disciplinskog tužioca u okviru državnog veća tužilaca, dakle i da se ona razmatra i to je onaj poslednji pasus u ovom izveštaju koji se pominje. Ako me pitate, a pitali ste me zapravo šta očekujem nadalje, ja ne očekujem ništa, ja očekujem jedan pokušaj relativizacije i daljeg ublaživanja ove stvari, čekajući da se čitava stvar slegne. To je ono što Zagorka Dolovac najbolje radi i to je ono što je dobila instrukcije od strane izvršne vlasti da radi. Hoćete li dozvoliti da se slučaj slegne, kao što kažete? Svakako da ne. Svakako da ne. Dakle, oni su radili najgoru moguću stvar sada. Dakle, oni su prekršili više propisa, prekršili su sopstveni poslovnik. Dakle, ja kada kažem oni, ja mislim na instituciju državnog veća, ali zna se ko autoritarno vlada i suvereno vlada tom institucijom. Dakle, javna je tajna kako se te sednice vode, kako izgledaju, da niko drugi nema pravo da kaže bilo šta, da se tu potežu i teške reči i visoki tonovi i da svemu tome kumuje i da sve to vodi Republički javni tužilac. Tako da mi pripremamo jedan podnesak državnom veću tužilaca u kome ćemo ukazati na ove nepravilnosti. S druge strane, razmatramo sve moguće opcije obraćanja domaćim i međunarodnim institucijama koje ćemo u narednom periodu upoznati sa ovim bezakonjem i sa ovakvim postupanjem, zato što je ovo zaista došlo do samog kraja. Naše tužilaštvo, naš pravosudni sistem je zaključan u jedan podrum. Ključeve od tog podruma drži žena koja je nepodobna i koja nema nikakav legitimitet da upravlja našim tužilaštvom, a posredno na taj način i našim pravosuđem i koja treba podhitno da bude razrešena sa svoje funkcije. Gospodine Radiću, ovo je najljepše hvala na razgovoru. Hvala vama na pozivu. Kosmar Hrabio, advokat Jovan Radić iz organizacije RERI.